Stela. Stela. Polako, Vinksice. Sredit ću to. Da. Hajde da probamo ponovo. Može? Ovo je cool. Mislim da je to to. Dobro, Defna, na tebe je red. Da vidimo, kojom bojom danas zračiš? Živakna zelena, kraljevsko-purpurna. Znam! Kiko, ti si najslađe malo biće. Uozbiljite se, zar vas nije sramota, vaša visosti? Predivno je. Zar nisam najbolja? Zaista sam impresionirana, Stela. Osjećam se kao prava princeza. Niko ne može da skine pogled sa tebe. Princeza Defna. Poštovani građani, dame i gospodo, kraljice i kraljevi, dragi uvaženi gosti, Marion i ja vam želimo dobrodošlicu. Hvala vam što ste došli da podelite našu radost danas. Ovo je dugo očekivani dan. Dijaspro? O ne, opet ona! Ko je nju pozvao? Hajde da obavestimo i ostale. Dobra ideja. Ja, kao vaš kralj, ponosan sam što će moja starija ćerka Defna danas postati princeza. Da, divno! Ovo sada pripada tebi, draga. Ponosno nosim. Toliko se ponosim tobom, draga. Obećavam da ću uvek raditi u najboljem interesu Domina i njegovih građana. Princezo, molim vas za ples. Obožavam da vidim Defnu ovako srećnu. Da, izgleda sjajno, Bloom, ali nisam presrećan što se druži sa Torenom. Zašto? Šta nije u redu s njim? Moram da ti kažem kakav je on tip. Kada smo bili još klinci, Toren i ja smo išli za